Mislim da je to apsolutno nepotrebno. Mislim da sport, umetnost, da to ne treba da bude sankcionisano. Moj današnji gost je glavni krivac što je Srbija dobila prve medalje u belom sportu. Može se reći da je on neko ko je otvorio vrata našoj zemlji ka daljim međunarodnim teniskim uspesima. Nenad Zimonjić je sa mnom. Nenade, velika mi je čast što vodim ovaj intervju. Ovde smo se našli na terenima Beosport na Adi Ciganliji i posle tenisa tenis. Pa upravo to. Hvala na lepom uvodu i meni je zadovoljstvo. Naravno, ja gledam to kao više stil života kakav vodimo, a ja sam tenis voleo od svojih tamo 7., 8., 9. godine, ali ne samo tenis, nego i svaki drugi sport. I to je nešto što je meni prijalo, naravno, pored škole, pored onoga što su bile obaveze svih nas. A sada mi je isto zadovoljstvo da provodim vreme na terenu, da igram i to bez bolova sada, nakon operacije. To je važno. Kako ste se nedavno osjećali kada su dva Srbina pokorila svet? Jedan u tenisu, drugi u košarci. Pa fenomenalno. Tako mala zemlja, toliko puno uspešnih sportista i stalno se pomeraju granice, a upravo su i Novak i Nikola te granice pomerili na još neki viši nivo. Ovo što je Nikola uradio, nikad niko od naših košarkaša nije uspeo da ostvari. MVP i da je postao šampion NBA-a i MVP u finalu. Statistike koje ima, ulazi u prvih 5 igrača, ono što se kaže svih vremena po tim statistikama, ali pred njim je tek karijera koja sledi, a opet Novak, 23. Grand Slam, nešto što opet niko nije uradio u muškom tenisu, ispisuje nove stranice istorije i ja očekujem da će i on pomeriti to na još neki viši nivo. Vidjet ćemo gde će to biti kad bude završio karijeru. Da li Zapad teška srca prihvata uspehe Srba? Pa ne znam. Svedoci smo koliko je Novak usporavan i šta se sve dešava. Ono što vidim, ljudi prepoznaju kvalitet, prepoznaju neke rezultate koje sportisti postižu i to poštovanje apsolutno postoji. I sad je samo pitanje da li vas neko više voli, da li voli vaš stil igre, vaš karakter. A ovo koliko ja vidim, što se Nikole tiče, njega obožavaju tamo u Americi. Onda opet Novak ima zemalja u kojima ga baš vole, a ima neki zemalja gde su drugi neki igrači ljubimci. Tako da ja verujem da će sad kako vreme bude odmicalo njega sve više i više poštovati i da će mu publika biti naklonjenija. Kad im više ne bude predstavljao opasnost, verovatno. Pa ne znam, vidjet ćemo. Ja verujem da, kao što je bio slučaj na US Openu, kad je imao šansu da uradi nešto opet što niko nikad nije uradio, nakon Rod Lavera, da osvoji sva 4 Grand Slema u istoj godini, falio mu je taj jedan meč, publika je, ceo stadion je bio uz njega protiv Medvedeva. Opet, kad je izgubio finale u Parizu na Roland Garrosu, publika mu je baš dala veliku podršku i na ceremoniji, što je on osetio i što je jako lepo. I sada u ovom finalu na Roland Garrosu su navijali za njega, tako da verujem da tek predstoji nešto će biti njemu još veće uživanje. I vi ste više puta bili na samom vrhu. Kakav je to osjećaj kada možete da do te mere obradujete naciju? Našu naciju koja je onako dosta napaćena kroz istoriju. Pa upravo to. Jako je teško bilo u mom slučaju probijati se, putovao sam po svetu u momentu kada smo cela nacija, svi mi bili u jako teškim problemima, sankcije, nemaština, sponzora nije bilo, ja se nekako snalazio, došao do nekih opcija da nastavim da se bavim tenisom
i mnoge stvari sam sam bio po tim turnirima i nisam imao prilike s nekim da podelim. To je kasnije bilo sa devojkom, kasnije suprugom Minom, pa onda sa svojom decom. A opet što se tiče nacije, to je bilo uvek jako lepo da možemo sa našim narodom da podelimo sve te naše uspehe gledajući druge sportiste, šta su oni sve uspeli da ostvare u njihovim karijerama i da se ugledamo na njih. Da li je to doček ispred Skupštine, da li je to ta podrška koju su imali svi od naših ljudi, tako da sigurno kruna tog našeg uspeha je bila titula svetskog prvaka Davis Cup takmičenje u Beogradu 2010. godine pred 19.000 naših navijača i to je nešto što nemamo na drugim turnirima jer su retki turniri koji se igraju u našoj zemlji i obično nisu ti najveći. Teška vremena, sankcije, igrali ste pod sankcijama, pa kako sa tog stanovišta komentarišete sankcije koje su uvedene ruskim sportistima i kojima je onemogućeno da se takmiče na međunarodnim turnirima? Pa mislim da je to apsolutno nepotrebno. Mislim da sport, umetnost, da to ne treba da bude sankcionisano. Svi smo mnogo izgubili, svaki rat je veliki gubitak za sve. Možda neko profitira iz neobjašnjivih razloga ili da li je to biznis ili kako god, ali ja to gledam kao veliki gubitak svih. Niko tu ne može da izađe kao pobednik, a opet sportisti, zašto im onemogućiti nešto što su radili čitav život, trudili su se, pokušavali su da budu svakog trenutka bolji, da napreduju, neko se spremao za olimpijadu, neka velika takmičenja, a to im je bilo uskraćeno. Isti slučaj je bio sa mnom, ja sam bio jedan od najboljih juniora sveta u svojoj konkurenciji. Međutim, od 16. do 18. godine jako mali broj turnira sam ja mogao da igram, da učestvujem na njima. Čak je bilo situacija i kao profesionalac 99. godine upravo na Roland Garrosu, ja nisam dobio vizu da učestvujem na turniru, iako sam bio profesionalac. Što se Davis Cupa tiče, nismo mogli od 92. godine da nastupamo do 95. i onda su nam dali da učestvujemo, ali od najnižeg mogućeg ranga. Znači, sve smo od početka krenuli. Ja sam imao tu čast, privilegiju da dugi niz godina, preko možda 24 godine, 26 godina, ne znam ni sam više, igranje za reprezentaciju sa 4 različite generacije od onoga da nas niko nije živi gledao, da je maltene retko ko bi i u novinama napisao da se uopšte takmičimo, dotle da dođemo da postanemo svetski šampioni, to je stvarno prelepo i onda ono podeliti to sa porodicom, sa prijateljima, sa timom, sa celom nacijom, nema lepših uspomena. Ko tu više spinuje onda, političari ili teniseri? Pa ne znam, ja bi voleo da svako radi, da pronađe nešto što voli, da se pitaju ljudi koji su stručni u toj profesiji, da se pitaju najbolji, da je totalno nebitno koji su oni političkih shvatanja, mislim da je to nebitno, bitno je da najkvalitetniji ljudi budu na pravim pozicijama, a onda i najstručniji. A onda će sve otići na viši nivo. S druge strane, mislim da sve treba da krene prvo od svakog čoveka ponaosob, da svako radi na sebi, da svako se trudi da bude još bolji i onda da pomogne, znači, najbližima, svojoj porodici, svojim prijateljima i da to ide onda dalje i da se širi na taj način. Možemo da svi napredujemo i kroz nekoliko godina da bude mnogo bolji svet u kome živimo. Očigledno je da se kao društvo suočavamo sa problemima kada je u pitanju omladina. Vi kao višestruki šampion, kako biste, koja je formula prosto odvući decu od računara, telefona, video igrice i vratiti ih na sportska igrališta?
Pa najvažniji moment je zainteresovati decu. Znači, ono, kao što je nama bilo interesantno da izađemo, da se igramo na polju sa drugarima, da gledamo kako stariji igraju košarku, fudbal, pa da čekamo svoj red, pa da mi malo probamo, pa vas onda izbace jer niste dovoljno dobri, uđe neko drugi. Pa u školi su nas učili, imali smo izuzetne i učitelje i kasnije profesore koji su nas polako edukovali vezano za sport, za ponašanje, šta znači fair play. I onda mogućnost da se probaju različiti sportovi, jer sport po meni to je najbolji vid druženja. Znači vi putujete, upoznajete druge nacije, upoznajete druge običaje, ljudi koji imaju druga možda shvatanja, imaju isti cilj, bave se sportom koji vi volite, znači vezuje nas ta ljubav prema sportu, da li je to sport, umetnost, šta god to bilo, da li je to možda fakultet ili neka oblast koju će neko da se opredeli, nebitno je. I to je ono što je lepo. I opet, ja kažem, ima mesta za sve, ne treba se porediti s drugima, treba nekako slediti svoje snove, ono što vi osjećate da trebate da radite, a mi možemo samo da se trudimo ako su se promenila vremena kao što jesu. Sve ovo što u današnje vreme deca imaju, mi nismo imali. Znači imaju puno više informacija. Internet je omogućava jako korisnih i dobrih stvari ako se na pravi način koristi. Tako da je po meni sve u tom balansu u životu da se pronađe koliko nečega, na koji način da se koristi, i onda je fenomenalno, jer u protivnom može da bude smrtno. Da li kad nešto pojedemo što mnogo volimo, ili da li emotivno ili u nekom drugom pravcu možemo da obolimo baš zbog toga jer nismo naučili kako da se nosimo sa emocijama, kako da rešavamo neke probleme i da nam život bude lepši i interesantniji. Na samom kraju ovog razgovora moram da vas pitam za neku anegdotu, to imam običaj da pitam svakog sagovornika iz eto vaše više decenijske karijere, ali da nije ona priča o ruci i lomljenju koju znamo svi. Bila je interesantna situacija, baš taj odlazak 2008. godine, na odlazak na završni masters u Šangaj. Tada sam ja trenirao na Floridi i nakon završenog turnira bi se vratio tamo. Imao sam 2-3 dana pauze i trebao sam da nastavim da letim za Šangaj. Bio je jutarnji let, negde oko 6 sati ujutro. I obično sam ja jako organizovan, znam tačno gde mi šta stoji. I trebam da krenem na aerodrom i ne mogu da nađem pasoš. Ne znam gde, a u tom pasošu je i viza za Kinu, bez koje ne mogu da uđem, čak i da promenim pasoš i tako dalje, i sad ne mogu da nađem. I već kreću sad ono rešenja, šta mogu, da probam da zovem, naravno kad je 9 sati kad je došlo, probao sam da zovem našu ambasadu, da vidim da mogu, koliko brzo mogu da izvadim pasoš, koliko mogu brzo da sredim vizu. Međutim, ništa to na kraju nisam uspeo. Partneru svom Nestoru govorim, nemoj da ulaziš na avion jer džabe da si ti tamo ako ja ne mogu da dođem. Tako da je to bila onako velika panika i sve, i onda u jednom trenutku, ne znam, probao sam da vratim filmu nazad, šta se desilo i šta se desilo. Ja sam dolazio i na carini, njihov carinik me je pitao da mi pogleda stvari, da pregleda. Ja sam bio umoran od puta, od svega, tražio mi je pasoš, ja sam mu dao pasoš. Bio sam iznerviran što mi uopšte i traži to da mi gleda, jer naravno prošli smo sve ono gde on možda vidi šta je unutra, ne, on je hteo dodatno, jer opet vraćamo se, naš pasoš, problemi svakodnevni. I na kraju on je zaboravio da mi vrati pasoš. Ja se setim toga i zvao sam odmah tamo i rekao, možete da mi proverite dalje pasoš tamo, pa nismo sigurni, rekao 100% je tamo sam. Kaže, našli smo ga, rekao, dolazim odmah, ne morate sada, dođite sutra, rekao, ne, dolazim ja sada, vozio sam ih sat vremena da uzem pasoš, vratio se nazad, sutradan opet na led. Došli smo u Šangaj i na kraju u Šangaju
najljepši mogući moment je finale igramo protiv braće Brian, pobednik odlučuje o tome ko će završiti godinu kao prvi, kao tim i individualno. Ja sam imao priliku da budem prvi put i individualno i kao tim prvi na svetu i uspeli smo da pobedimo. Vraćam se ovaj na Floridu i par 10 dana kasnije Mina se porodila, postali smo roditelji, tako da to je neka uspomena prelepa, a moglo je da se završi s tim, nemam pasoš, izgubio sam ga, nisam ni otišao na takmičenje, tako drago mi je da sam našao rešenje. Ipak se sve dobro završilo. Da. Nenade, hvala vam najlepše što ste izdvojili vreme za nas. Hvala i vama.